Danas sam probala crne farmerke, dva para crnih nisam mogla. Kuljam ti. Skinula je. Majke. Puci i meni sve puci. Ja kožne neke kao Helenke, nema trika. Ali sam se smršala, ali neće. Nešto smo naduveni. Već bile uske. Naduveni. I moje su bile uske. Smršala sam fest. Ne jedem ništa. Ali ništa. Nije ti dobro, samo što jedeš posle emisije obrok. Ne jedem. Kako cijela stala tamo. Sa ženom obrok jedeš posle emisije? Ali nisam jela. To bude po jedan samo i to je kuvano. Ima tu šta, hleba malo samo peci. A ne valja ništa pa da se ne jedeš. Ne jedem uopšte cijel dan. Skapiraš? Ništa. Bolje jedi preko dana obrok. Ma znam, ne jedem ništa. Ja sam u deficitu totalno. Deficit totalni. Vidi se da si smršala da je zalo. Jesam kako nisam, vidim i ja. Jesam. Sad kako ja ne treniram, će biti sad pravo. Sad mi pada na pamet, imam... One kao kožne crne helanke, crne i sakol, to je već 100 puta nošeno. Imam crni pojas koji do sad nisam nosila kožni sa tri, ona dela kožni. Crno bre, najbolji meni. Znači je prvo haljino, ako mi se ne sviđa, obuću taj pojas i taj sakol. Crno što god obučeš, da li je nošeno, nije crno, je crno, mislim šta. Jesi mi daš šalke ako budem to crno buk? Hoću, ja ih nisam stavila danas, jasno. A te vrzi ti ideš tablo kada ispuš? Da se nabučeš. Da vidiš da vi kažeš iskreno. Onu haljinu da probam. Nema greške. Imam jednu crnu haljinicu. Nema greške. I srebrne sandale, ali ne nosi mi se od ove make-up. Ima kao svilena crna, ali kratka na stranu pada, lepa je. Može. Ima ovako samo srebrno, kao tvoje alke. Samo ovde ovako lanac. I srebrne sandale. Ali to je neko preelegantno, sad nisam u tom fazonu. Ali je band, ti kažem, što je previše elegantno. Svirka je, nije DJ samo. Ne idem uz ovaj make-up. Aj sad ćeš da vidiš. A što, ne idu uz make-up crno? Idem da se navučem, čas ti dođi tu. Ajde, evo,